Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video i u današnjem videu igramo Roblox igricu Doors, tako da vreme za novi update je stigao ovde u Doorsu, tako da moramo da vidimo šta to sve možemo da pronađemo ovde. Odavno nisam igrao ovu igru, ali evo ga ključ, imamo ključ, ali već su ovi ljudi otključali, tako da idemo, imamo flashlight, jel mogu da uključim, mogu, ali nećemo sad da ga trošimo. Ne znam gde treba da idemo, ajde da vidimo dokle možemo da stignemo, do koje sobe, ovo je treća sada. Nadam se da ćemo moći da pređemo celu igru. Nikad nisam prešao celu igru, pišite mi vi ako jeste. Ja ne znam tačno ništa treba sve da se radi, samo treba da se čuvamo od onih čudovišta. Ali za sada ih još uvek nema, lele što pada kiša. Ništa ljudi. Idemo da istražujemo ovaj hotel, je li ovo kao hotel, da, sa ovim sobama, kada onako treperi svetlo, valjda treba da pobegnemo u neki zaklon ili nešto, kako god vidjet ćemo sve. Postoji još neki shop, tako beše, neki novi update gde možemo da kupujemo razne stvari i da, evo ga ključ. I onda možemo kao da zamrznemo one neprijatelji ili šta već, tako da valjda ćemo da uradimo to u današnjem videu. I za sada nema nijedno čudovište, koje su ovo vrata 13, lalebak, suzo, opa, odmah uđi, sad će dođe neko. Neće niko, samo me je zeznulo, jel da? Ili? Lele, na vreme sam ovo uradio. Lele, koliko sam sad imao sreće. Ja tamo pomislio, neće niko da dođe. Mislim, od čudovišta. Kako god, idemo dalje. Ovde nema ništa, gde treba, ovde sigurno ima neki ključ. Dobro, vi pogledajte tu, ja ću ovde. To je to, dobili smo i lighter i bateriju, odlično. Idemo dalje. Lele, gde ste pošli? Lele, ja ovde ništa ne vidim. Ček, imam lampu. A gde treba da idemo, ne znam. Jel ima ključ neki ovde? A, dole ima. Dole su neka vrata, ajde da vidimo šta ima u tim. O, a, to je drug, tu treba da idemo izgleda. Dobro, znači ne trebamo nam više flashlight. Šta se tu čuje? Nešto se čuje. Valjda je to prošlo. U, možda i nije. Lele! Opet sam imao nekako sreće. Lele, opet ću... Gle, umrli su svi. E, idi bre! I ja sam umro. Pa da. Ne znam kako ovog da zeznem ovo čudovište. Izgleda da moramo samo da pobegnemo od njega. Evo nas ponovo, ljudi. Vreme... O, zvonce radi. To je to. Imamo ključ. Idemo odmah da otvorimo ova prva vrata. I sada, jel možemo da prođemo? A, moram da držim. Dobro, eto, to nisam znao. Što je ovo, painting? Dobro, znači, tako se zove slika. Sad sve iz početka. Ovo smo već jednom igrali, ali ja se ne sećam ničega kako šta treba da se radi. Dobro, treća soba. Ovde nema ništa, da otvorimo malo ovo, da pogledamo da li ima nešto. Nema ništa, ima samo neki coinsi. Ovde, jel ima nešto? Apsolutno ništa. Dalje, možemo da se sakrijemo ispod kreveta, gledaj, ovo nisam znao. Nisam znao da to možemo. Ovde je opet coinsi. Jer ne možemo ovo da uzmemo. Dobro, idemo dalje. Ovde, u ovoj sobi nema ništa. E sada, da, trebamo ovde dole. Dobro. Jel će da dođe neko čudovište? Neće. Dobro, nema ništa ni ovde. Za sad, nijedno čudovište nema. Sedma vrata. Dobro, šta je ovde? Možemo da se sakrijemo. I upaljač. Našli smo upaljač. Odlično. Idemo, koja su ovo vrata? Osma. Uuu, treba nam ključ. Sigurno je ovde. Jel da? Sigurno je ovde. To je to, znao sam da je ovde. Imamo ključ. Idemo sad brzo da otključamo ovo. I idemo dalje. Kako je ovo mesto? Nemam pojma. Ovo ne možemo da otvorimo. Dobro, idemo vuda. Podrum. Nije podrum. Sve u hotelu smo. Ali, izgleda kao podrum. Dobro, idemo dalje. Ovde, možemo ovde da uđemo. I šta ovde možemo da pronađemo, nemam pojma.
Šta da radim ja sad sa ovim prostorom? Jel mogu ovde nešto da uradim? Ne mogu ništa. Ne znam zašto sam uopšte tu dolazio onda. Gde bih trebao da idem, ja ne znam. Ovde? Ne. Nema ništa ovde. E, mogu ovo da otvorim. I valjda se sad nešto otvorilo, jel da? Valjda bi tako trebalo. Sada ćemo da vidimo. Da, otvorila su se vrata. Eto. Ajmo, idemo. Deveta vrata. Puno ovih. Dobro, valjda nema ničega. Ništa nema ni ovde, lele. Zapravo je mnogo napeta ova igra. Koliko god delovala, ne toliko strašno. Kada igrate, strašno je, brzo ulazi ovde. E sada, moramo da sačekamo. Čim tako trepere svetla, dolazi. Evo ga. Eto ga, tačno sam znao. Baš sam tačno znao. Ajde, malo pre kad sam me zezno. No, mislim da me nije on zezno, nego neki drugi. Kako god, idemo dalje. Moramo sad ove slike da stavimo ovako, u nekom redosledu. Ne, ova treba ovde. Da, a ova treba ovde. I to je to još. Gde ovo treba? Aha, nisam vidio ovu tamo. To je to. E sad ovu trebamo ovde i to je to. Otvaraju se vrata. Skriveni prolaz. 15. Šta je to? Šta radim sad sa ovim? Kako je ovo stvorenje i šta sam trebao da uradim sad sa njim? Oči se zove ovo stvorenje. Kako? Nisam trebao da ga gledam, ja sam ga još gledao. Evo nas ponovo, ljudi, na istom mestu. U stvari, uvek je drugačije, to je dobro. To je baš dobro kod ove igre. Jer je svaka soba može da bude drugačija. E sad, idemo. Gledajte, ovo je skroz drugačije. Ovo nikad nisam vidio da je u drugoj sobi. Treća soba, nema ništa. Četvrta, ne možemo kofer da otvorimo, ne možemo. Aha, ovde možemo samo da se sakrijemo. Dobro izlazi. Idemo dalje. Koja soba? Peta. Ima 100 soba. Ja ne znam kako ću ja moći da stignem do tamo, ali ajde, pokušat ćemo nešto da uradimo. Šta ima ovde? Lele, coinsi, gledajte koliko coinsa sam našao. Tamo nema ništa, da, zablokirana vrata. Ovde isto ništa. Ovde? Ništa. Idemo dalje, šesta vrata. Šesta soba, tačnije. Sedma soba. Isto neke slike, dobro, ovde ne moramo da ih menjamo. E sad idemo na dole. Ne znam gde beše onaj boss na kom spratu, ali potrudit ćemo se da stignemo. Opet coinsi, lele! Da, potrudit ćemo se da stignemo do tog bossa ili barem da ga pobedimo, ako ništa. Jer, prošli put nisam uspeo, ja mislim da ga pobedim. Ko zna do koje sobe ćemo da stignemo sada. Dobro, nema ništa ovde. 12. soba. Ovde je mrak. Lele, što je mrak ovde? Ja nemam lighter. Kako nemam? Lele, ovo će bude zeznuto jer ništa ne vidim. Lele, ovde je skroz mračno, ništa ne vidim. Ovde beše treba da se ide, ne? Znam ovu sobu od malo pre što smo igrali, ista je ova soba, ali nije bila... Ovde je bila ručica, ali sad je nema. Da, nema je. Ništa, sad moramo da je potražimo. Ovde možemo da idemo, da li trebamo ovde da idemo, nemam pojma. Kroz ventilaciju. To je to? Nema ovde nikakva ručica, jel da? Jao, ovo će bude zeznuto to sad, jer nemamo nikakvo svetlo. E, ovo svetlo mi pokazuje gde je, jel vidite vi ovo? Ovo plavo svetlo. E, pa super. Ništa, idemo dalje, znači. Ova soba se otvorila i to je to, idemo. Hvala što... Ovo plavo svetlo mi pokazuje gde treba da se ide. Šta se ovde desilo? A, ovo je palo. Nisam video. Dobro. E, sad ne znam da li treba da ide. Lala, brzo idemo ovuda. Sakri se. Sad će dođe ono stvorenje čim su se svetla onako gasila. I to je to, prošlo je. Idemo dalje. Otvorila su se vrata. Idi bre, pomislio sam da je ovo neki čovek. To je to, to treba da stavimo ovde. Ovu sliku
ovde. I sad ove dve slike samo da zamenimo i to je to. Koliko teške puzzle. Ovo je tek početak, tako da ko zna koliko će bude teško u narednim nivoima. Dobro, za sad nema ništa. Ja ne znam kako da se odbranim od onih stvorenja, od onih očiju ili tako. Stvarno ne znam, morat ću... Ako želite da malo više proučim ovu igru, i ako želite malo više da igram, pišite mi dole u komentarima. Jako interesantno, jako je napeta, što mi se sviđa, tako da... Ako želite da malo više igram ovu igricu, pišite mi u komentarima. A mi sada moramo da pronađemo ključ koji ja nemam pojma gde je. Nema ga. Ali zato su tu puno coinsa. Evo, opet mi ovo plavo svetlo pokazalo gde treba da idem. Eto. Jao, ja mislim da će ovde da bude sa... Ne, neće ovde valjda boss da bude, jel da? Neće, samo je baš jeziv hodnik. Baš jeziv ovako dugačak hodnik. Mislim sam da će da bude onaj boss, ali nije. Tamo su blokirana vrata, znači ne možemo tamo da idemo. Idemo ovde. Apsolutno ni na jedno stvorenje nismo naišli, sem na onog što trepere svetla, što je super, jer ja ne znam ni od jednog da se odbranim. Ovde, gde bi trebali mi da idemo? Opet neka ručkica, nema. Nema ništa ovde. Nema ovde ni jedna. Jel ovde ima nešto? Nema. Izgleda moramo kroz ventilaciju, jel da? Jel ovo prvi put da moramo kroz ventilaciju? Nadam se da da. O, da, evo je. Ovo se ne otvara, idemo ovuda. Polako, ali sigurno učimo da igramo ovu igricu. Tako da ako hoćete da pokušam da pređem celu, pišite mi u komentarima, ja bih baš hteo da pokušam da je pređem celu jer je jako interesantna. O, zašto je ovde mračno tako? Nešto će da dođe ili? Ne, mislim da neće ništa da dođe, samo je mračno. Lele, ali ovde će da dođe, brzo se sakri. Dobro. Jel će da dođe? Evo ga. Prošlo je. To je to. Sad možemo da idemo brzo. Šta je tamo neka svetlost? To je samo... To su samo lampe. Dobro. 26. soba. Lele, dokle smo stigli? Ja ne znam da li sam nekad dalje stigo. O ne, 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 sakri se brzo. Šta je ovo bilo? Lele, sakri se, sakri se, sakri se, lele. Jel ste videli vi ono? Jel će da dođe sad onaj? Nema ga. Jel ste videli? Šta mi se to dešava? Aha, ne, a, to su stvore... Ja, oči. Dobre, oči se pojavljuju kad... Brzo, sakri se, sakri se, sakri se. Jel će da prođe onaj? Neće da prođe. Neko kuca. Ne znam zašto trepere svetla. Ne znam zašto trepere svetla. Nemam pojma. Ne znam šta se dešava. Lala, gledajte ove oči. Trebamo da nađemo ključ, ali ja ne znam gde je. Nikako ne znam. Ovo možemo da otvorimo. Šta je ovo? A, lighter, odlično. Ne, nemoj da se sakriješ. Nemoj da se sakriješ. Možemo ispod kreveta da se sakrijemo, ali to nećemo sada. Gde bi mogao ključ da bude, ja ne znam. Ovde negde? Ne? Evo ga bre ključ. Bio mi je odmah tu ispred. Dobro, koja su ovo vrata? 29. O ne, opet trepere svetla. Sad ne znam da li će da dođe ono stvorenje ili ne. Neće. Dobro, 30. vrata. Da, ovo je, ja mislim, boss. Sada moramo da bežimo. Mislim, nije boss, nego samo moramo da bežimo od tog bossa, ili? Da, jeste, tačno sam znao. Sećam se od prošlog puta. Lele, evo ga. Sad moramo da bežimo, sada će bude teško. Ne znam da li sam ikad uspeo da pobedim ovo. Crouch, dobro. Trči, trči, trči. Ovde možemo, dobro. Ova plava svetlost nam pokazuje, to je dobra stvar. Dalje, ovde. Evo, vidimo ovde da treba da idemo. Crouch, dobro. Kroz ova vrata. Gde sad ja ne znam. Ja treba... dobro je, dobro je, dobro je. Mislio sam da treba desno. Šta je ovo? Gledajte ove ruke. Ne, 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 ne. Ne sme da me dotaknu. Gleda, nešto me udarilo, ne znam šta. To je to. Eno ga, trči. Zatvorili smo vrata. Lele, to je to. Sada... Čekaj.
Ovdje su vrata... Sama su se otvorila. 32, a ovdje... 36... Idi bre, pa nisam htio da otvorim ova vrata! Sama se otvaraju. Lala, šta je ova igrica? Ovo je nešto nenormalno. Trebao sam ipak ovdje, sad znam. Ne bre, koje su ovo vrata? 37. Sad moram da znam koja, na kojom smo... U kojoj smo sobi. 38 vrata. Lala, jel mogu ja nekako da se nahilujem? Da li je to uopšte moguće? Nema ovdje ništa za healovanje, jel da? Nema nijedan item koji mogu da pronađem za heal... Idi bre, pomislio sam opet da moram da znam broj vrata. Ovdje ne mogu da uđem, dobro. Idemo na ova druga, pa ćemo kroz ona glavna. Možda pronađemo nešto korisno. Možda i samo umremo. O, glavu, možemo da se sakrijemo. Dobro. Idemo kroz glavna vrata. Dobro, nema ništa. O, ovdje će da dođe, jel da? Doći će onaj. Trepe... Svetla su se palila i gasila. Da, evo ga. Dobro je. Dobro, pa imam lighter, sad imam svetlost malo. Koliko toliko. Šta možemo ovdje da nađemo? Vrata. Koja ne možemo da otvorimo. Aha, opet. Slika, kako se zove. Dobro, idemo dalje. 41. soba. Još malo pa smo na pola puta, 42. Ali ne znam da, dok li ćemo da stignemo. Gledajte koliko malo healtha imam. Šta? I šta sam ja sad tu trebao da uradim? Šta sam ja sad tu trebao da uradim? Ništa ljudi, ja ću ovdje da završim video. Ako vi želite da pokušam da pređem celu igricu i ako želite da igram malo više ovu igricu, pišite mi dole u komentarima. Hvala vam svima što ste pogledali video, nadam se da ste uživali, ako jeste, ostavite jedan like, subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!